Miau, miau, miau. Zaš te Vuk Đuričić, jedan od najvećih prekunčića. Samo znam lajfić, znači pijemo se piće, ovo je sok. Bojio sam se ovde. Tako da, ove, šta da vam kažem. A vidite, ovde je crkva, ove, San Francisco. Trg. Tako da se iskreno nadam da ćemo veoma, veoma lepo uživati u ovom, jednom od najlepših gradova na svetu. Naravno, to nisam rekao ja, to su rekli ljudi koji su mnogo pametni. Sam se presvučao da obučem majicu Carlo Calucci od mog kuma koji mi je kupio za 18. rođendan Nikole Gajića. Za rogak. Totalno sam se vratio u lajfić, moram priznati. Tako me radi ova Južna Amerika, da je to strašno. A vidjet ćemo kakav će game biti dalje i šta će se dešavati u narednom periodu. Volim vas Vuk Đuričić i pratite moj kanal, to je Playline.